Šta je korupcija? Kako je prepoznati? Da li se koruptivno ponašanje toleriše u našem društvu? Kako da se borimo protiv korupcije? Kakva je uloga medija u toj borbi? Ovo su pitanja na koje će odgovore potražiti 20 zaječarskih srednjoškolaca u okviru projekta Nije okej, mladi protiv korupcije. Projekat realizuje Udruženje Dečiji centar iz Zaječara, a finansira Evropska unija u saradnji sa partnerskim organizacijama civilnog društva.